dobrodošli na Time Machine Music TV. Naš gost je Asim Samar, doajen domaće muzičke scene već dugi niz godina. Asime, dobrodošao. Bolje vas naš. Hvala ti na ovim lepim rečima. A dobro, to je istina, bez obzira što ja ovdje da kažem, bez obzira kakvi ljudi imaju afinitete prema karijeri ovog jednog aktera, artista, ti si u svakom slučaju jako dugo na sceni. To je točno, da, praktično od 40 godina. Tako je, od 70 godina. Da. Tvoje bavljenje nije bilo bar samo bavljenje muzikom, ti si bavio jednu periodu i novinarstvom. Malo nešto, da. Malo po radiju i tako. I za one koji ne znaju, već samo spomenuti tu jako znači ulogu u bendu S vremena na vreme. Jednim od naših najznačajnijih takozvanih muzičarskih sastava. A također tvoja solo karijera je obuhvatila objavljivanje nekoliko albuma još od 80. godina pre danas, a sad neposredno pre, ajde da kažem, kojih mjesec dana objavio si novo albumsko izdanje zajedno sa arhivnom direktorom Timotijem, možemo reći religijskog koncepta. Na neki način, političko religijskog koncepta, a on se zove U ono vreme, pa da poštimo sa njim, šta slušalci koji budu imali prilike da čuju, će čuti to ono? Pa, pre svega čuće ono što su mi navikli da čuju kad je u pitanju muzika, popularna muzika, ajde da kažemo. Zašto? Zbog toga što ja nisam previše ulazio u one crkvene šablone, da tako kažem, muzičke šablone, nego sam nastavio da radim onako kako inače osjećam muziku, jel, neki svoj način, ali sam vodio računa o tome šta pišem u pesmu. I to me dovelo do ovde i do nekih pesama i nekih projekata iza kojih mogu zaista onako slobodno da stanem i da kažem nije loše. A ovaj posebno, ovaj album U vreme, ono je rađen dosta dugo zbog nedostatka novca. Ali dobro, to je neka klasika. Počeli smo tamo 2010. godine malo da se družimo više od Stimote i ja. Ja sam dolazio od njega tamo u manastir. I tu smo tako provodili neke dane, prijateljski onako. I onda se desi prva pesma, zajednička. Mislim, uslovno rečeno zajednička, ja sam napisao celu pesmu. On tad nije učestvovao, ali je u njemu se u stvari razvijala ideja da i on počne da piše, on mi nije ništa govorio onako. Samo je dobro ispratio taj naš prva pesma i onda je jednog dana osvanuo sa tom idejom kao ajde da mi, u stvari možda smo zajedno, ajde sam se tačno uglavnom, ajde da mi kao radimo album. I stvarno ajde da radimo album i ja umeđu vremenu radim nekoliko tih pesama pa mu onda pošaljem, pa onda tako smo razmenjivali. I onda je on isto tako pisao, pokušao da napiše što više, uspeo je 4 da napiše koliko ima vremena. I tako je formiran taj spisak, odnosno repertoar albuma. I dali smo ime po jednom njegovom tekstu koji se odnosi na priču o tome kako su monasi sa Svete Gore došli sa Sinaja daleko, znači kako su došli u Ovčarsko-Kablarski region, da. I tamo su počeli da grade manastire i od tada, znači, potiče to to naselje manastirsko, da kažem, ima ih 9 kao gotovih, a ima još se gradi. I šta je tu sve bilo, nije možda za ovako kraće razgovore, ali dosta toga lepog se dešavalo i to je meni onako, kako da kažem, to me opuštalo. Inače, taj rad
sa, i saradnja sa crkvom mene zaista mi prija. Tu sam se našao malte neko u svojoj kući. Ne samo fizički, nego ono uopšte iznutra, stvarno jako mi je prijelo od samog početka, a to je bilo od 90. Kaži mi, koliko recimo ovo što si radio sa Arhimandritom Timotejem ima sličnosti sa ovim albumom poslednjim koji se objavio za PGP, I'm a Yellow Cushion, ili recimo sa ovim nekim tvojim ranijim albumima, koliko je različno to, koliko slično? Pa, skoro da nema sličnosti, to je interesantno. Zašto? Zato što pred kraj 80-ih i uoči pada Berlinskog zida, sećam se vrlo dobro, desila se neka promjena ovako nagla koja je mene iznenadila i sve mi se promenilo, nekako počeo sam potpuno drugačije da razmišljam, da tako kažem, počeo sam da razmišljam o odgovornosti za svoj sobstveni život. To znači, napustio sam onu avliju u kome se mi rockeri igramo, i svojih karijera i života, i zapuštamo mnoge stvari, samo zbog toga da bismo mogli da imamo neki bend i da izađemo pred publiku, da je oduševimo. Znači, desila se neka ozbiljna promjena u meni i onda sam počeo da radim na tome da to iskažem kroz muziku, jer ja nešto nemam baš neki razvijen dar za govor, za beseđenje, ali umem da pišem tako neku pesmu i tad su mi se nekako otvorili neki prostor, počeo sam češće da radim, češće da komponujem, da pišem i tako dalje. Sve do tog albuma, Ajde Jano, Pusulen Damo, koji je jedna interventna pesma, ako mogu tako da kažem. To je zbog Kosova, je to naravno jedna iskra ovako se pojavila, neki moj možda protest po cele situacije na Kosovu i ja sam izvrnuo tekst Ajde Jano kuću da prodamo da bih poslao neki apel. Signal. Pa jeste apel da treba stvarno biti razuman, pribran i tako dalje i tako dalje. Ali sam hteo da to podelim sa drugim kolegama, muzičarima, bilo je tu dosta njih da ne nabravim, sad neću moći da se setim, baš je davno, ali bio je zajednički album i čak smo ga objavili zajedno sa PGP-om, znači i privatno manastir iz Budve Otmajine i RTS PGP je objavio taj album i tako to išlo u narodu. Znači, na tom albumu ja nemam puno pesama, imam možda 5-6, da se ne sjećam, ostali su drugi izvođači. A ovaj album se u stvari pojavljuje i biva urađen do sad najbolje što sam umeo. I stvarno mogu da kažem, nešto sam uradio. Mada, velika većina umjetnika uvijek kaže da sam posljednji album da je najbolji. Pa možda, da, ali izgleda da je to je nekako prirodno, znaš, prosto zbog toga što čovjek raste, znaš, razvija se, pogotovo ako je koncentrisan na svoj rad i na ono što voli, mislim, to je ono baš da. Klasika. Kaži mi, Asime, do sada, na kakve reakcije je naišla ova muzika svog posljednjeg albuma? Pušta se ljudima, postavili ste ga free na Bandcamp strani. Jest. Kakve su reakcije? Ma, fantastično, pa evo, ja ne znam, možda to i nije neki podatak, ali na prvoj promociji tamo u Čačku prodali smo 113 diskova. Mislim, na promociji, pa. Znači,
To je nešto što stvarno... Dobro je posljedan tom sada što je. Dobro je stvarno posljedan, ja se nisam nadao iskreno to otkud. Nema rezona. Šalim se ja, ali dobro je bilo, fantastično. I na sljedeće ovdje u Nevsku. Isto je otišlo, 73. Bilo puno. I bile su reakcije fantastične. Što je u stvari ono glavno, ta reakcija je najbitnija. Znači, bili su zadovoljni sa onim što smo mi doneli. I to u svakom smislu. Znači, i u muzičkom, i u tom nekom duhovnom, da kažem, smislu. Slično sa poruke. Jeste. A kako nastupate sa ovim, reci, nešto prekidam? Mi smo tek počeli. Ali nastupate zajedno, ti sviraš pozorištu gitaru, pevaš i on isto svira nešto. Ne. To još nije, ne svirate zajedno. Ne, Timotej ne svira. Ništa, sad je uzeo ovu drombolju, kupio. Očekujem čudo. I kako se zove? Imam ja bend svoj, koji se zove Tarbuk i tako stoji napisano i u knjižici tamo na albumu. To je bend sa kojim ja već neko vreme sarađujem i to su odlični studijski muzičari. Imamo zakazane svirke u Arilju na ovom Arlemu. Pretpostavljam da će to i do tebe da dođe. To je neki festival koji traje već 10 godina i sad je jubilarni i eto, reakcija isto. I to je jedna reakcija na album. Kad su čuli album, dopalo im se. Znači, i tamo smo dobili taj termin 26. u Arilju. Imamo poziv za 800 godina autokefalije srpske, odnosno Srpske u Kruševcu, Jurgovani i Davidu. I eto, ne znam, može ko hoće i što hoće da kaže za ovo što ja sada radim, ali ja mislim da je to nešto što je potpuno spontano prirodno izašlo iz... Prirodno došlo do toga, kažem, ja se našao u tom miljeu, prosto mi nevjerovatno prije. To ti je, znaš, kao kad uvedeš životinju u njeno stanište ili ribu u njenu vodu pustiš u gde dođe, nešto. Znači, možemo da očekujemo i u budućnosti neke slične projekte? Može, i to vrlo skoro. Pa sam je, šta reći, nego hvala i puno uspjeha svojim albumom. Reći je u jednom zanimljivom svakako i albumu i projektu, bez obzira o kakve imamo afinitete prema muzici koja kombinuje više segmenta, uzima i duhovnu i religijsku dimenziju kao primarnu. Hvala ti još jednom. Sve najbolje.